Niko nije mogao da ga obuzda. Fran Puel se iznervirao kada je tokom emisije Amnezije saznao da njegova svađa sa Lepim Mićem, u kojemu on peva pesmu K te Bruno, postala viralna na društvenim mrežama. Puel tvrdi da je Bruno njegov bivši prijatelj koji ga je ucikario kod policije i da mu zbog njega preti kaznu do godinu dana zatvora. U naletu besa uputio jezive pretnje bivšem drugaru. I vi mi ipak i Bruno isto. Evo javno kažem, napašću te kada izađem napolje, jeti mamu i tako dalje. Zabiću ti u vrat i onda, a onda ću staviti na bušelicu i besno je Fran. Boli te uvo za zancija, rekao mu je Bora Santana. Ne, godinu dana zatvora mi zbog njega traž, nastavio Pues koji nije mogao da se smiri. Drukara, govori je Fran. Niko ne misli da ga je Bruno rekao samo da pravi za zanciju, već ima prijavu zbog njega, savjetovala ga je Paula Hublin. Zbog tog debila mi je 6 policajaca upalo u stan kod nje, dodao je Pues. Nije te Bruno terao da radiš te stvari, ti si kriv, istakla je Hublinova.